Ovom prilikom posebno bih se zahvalio Strahinji Lukiću iz Elephant Videos produkcije. U sklopu studija nalazi se foto studio i podcast studio. Za više informacija posjetite link u opisu ovog videa. Dobar dan poštovani gledalci, dobrodošli u 30. epizodu Sviškasta. Moj današnji gost je bivši košarkaš budućnosti, Zenita i KK Crvene zvezde, Marko Simonović. Marko, pre svega kako si? Dobar dan i hvala na pozivu. Dobro sam, hvala. Kako si ti? Ja sam isto odlično. Bravo. Prvo bih voleo da mi ispričaš neku tvoju kratku životnu priču i kako si uopšte zavoleo košarku. Pa, dobro, ja sam, kao što velika većina zna, ja sam rodom sa Kosova, tamo sam rođen i odrastao do neke svoje 13. godine otprilike. I onda sticajem okolnosti, posle tog bombardovanja smo morali da napustimo Kosovo i da napustimo kuću i prešli smo u Beograd. Krenuo tu u školu, polako uz to neko društvo, malo po malo, počeo da treniram košarku i relativno brzo, da ne kažem ljubav na prvi pogled, video da je to nešto što bi ja volao da radim i čime bi želeo da se bavim u životu. I tako je sve krenulo. Ko ti je bio idol kad si bio mali i u kom klubu si htio da zaigraš? Pa idol mi je bio nekim onako baš velikim očima sam gledao Sašu Đorđevića, ali tada još uvijek nisam razmišljao o nekoj mojoj karijeri i bavljenju poslom. I onda kada sam krenuo da igram i da treniram, sve više sam to zavolao, počeo da pratim naravno i sve više utakmica, igrača i to, ali on je definitivno neko ko je bio figura broj 1. Kako pamtiš svoje prve profesionalne korake u Hemofarmu i Lavovima? Pa dobro, da, možda prvo Lavovi pa Hemofarm, pa teško, nije bilo lako, bilo je dosta drugačije odnosno na ovo neko današnje vreme, ja nisam bio projekat nekog velikog kluba i to, nego jednostavno sam samo morao da kopam taj neki put gde zaista nije to baš išlo tako lagano i glatko, ali jednostavno ja sam takav nije postojala druga opcija i nije postojala šansa da odustanem i malo po malo, eto, došao sam do nekog puta. Posle Hemofarma, ukoliko se ne varam, zaigrao si za budućnost. Kakav je bio osjećaj igrati za takav jedan klub? Pa, super, ja sam tu stekao neku, da kažem, moju punu košarkašku afirmaciju. U Hemofarmu sam imao dosta sporadičnu ulogu, nisam igrao nešto mnogo, nisam imao neke značajne minute i onda sam u dogovoru sa mojim agentom bio svestan da mi treba neki klub gde bi zaista dobio tu šansu. Budućnost je tih godina imala ideju afirmacije tih nekih mlađih igrača i ja sam bio jedan od, ako bih mogao da kažem da sam bio projekat nekog kluba, eto možda malo te budućnosti, bio sam tamo 3 godine, zaista 3 jako lepe godine u mom životu i mojoj karijeri, mnogo prijatelja, kažem, stekao potpunu košarkašku afirmaciju i onda otišao dalje. Godine 2012. prelaziš prvi put u Crvenu zvezdu. Da li si osjetio taj pritisak igranja za tako jedan veliki klub? Pa da, sigurno da je drugačije igrati za Crvenu zvezdu i za Partizan je drugačije. Veliki klubovi, velika očekivanja, veliki pritisak, stalno morate da budete najbolji, da osvajate i to je nešto što, onako sam se ja prvi put susreo sa tim i zaista nije bilo lako u početku izneti sav taj period, pogotovo u Crvenoj zvezdi gde su ljudi bili željni rezultata jer je bio jedan veliki post, dugačak i očekivalo se, ok, sad je to ova godina, mi smo imali te prve godine onako po imenima zaista zvučne imena i dobar tim, međutim to nije baš funkcionisalo na terenu kako treba, ali malo po malo napravili smo sistem, izgradili i onda kasnije preuzeli taj primat nekog šampiona. Kako si se borio sa tim pritiskom? Pa, znate šta, sport je surov i jednostavno morate da budete non stop fokusirani, non stop da budete u tome da živite 24 časa, da razmišljate o sebi, o svojoj igri, da stalno analizirate, da se unapređujete i da jednostavno, ja sam zagovornik toga, ako želite da budete najbolji, morate da se suočite sa tim i morate da se nosite sa pritiskom. Ukoliko ne možete, niste za taj posao ili niste za to da budete šampion. 2014-15. sezone ste imali dobar plasman i u Euroligi, postajete prvi put nakon dugo vremena i šampioni ABA lige. Kako pamtiš to vreme i te trofeje? Pa
Sigurno jako lepo i tih godina kada smo, kažem, preuzeli primat od Partizana i počeli da osvajamo sve trofeje, sigurno da je bilo dosta lakše, jer smo mi onda postavili neki naš sistem, postalo je tu već ceo sistem u klubu je bio postavljan, kostur tima i jednostavno svake naredne godine nije bilo lakše, ali je bilo dosta, nismo morali da se bavimo i drugim stvarima, mislim prvenstveno na ljude u klubu, a i na nas igrači, jednostavno smo mogli samo da se fokusiramo na igru i da damo svoj maksimum. Posle Zvezde odlaziš u Rusiju, tačnije Zenit. Kako si se prilagodio igranja u stranim ligama i u tim sistemima klubova? Pa, meni to nije prvi odlazak u inostranstvo, znači imao sam i pre toga nekoliko sezona inostranih, a što se samog Zenita tiče, zaista lepo, jer meni je tamo život bio jako lep, to je zaista naš, da kažem, bratski narod i ljudi koji nas zaista mnogo vole, tako sam se ja i osjećao kao da sam kod kuće. Veliki klub, isto zaista sjajan, tad je negde krenuo da isto raste, da kažem, i sa nekom jasnom ambicijom i biznis planom da uskoro postanu i standardni član Eurolige i da se bore za trofeje. I, kažem, proveo sam 2 sjajne godine. Trebao sam da ostanem još 2 da nešto produžim ugovor, ali eto, nažalost nije se desilo, bože moj. Kako pamtiš učešće sa reprezentacijom na svetskom prvenstvu 2014. godine? Pa reprezentacija je nešto najlepše što se desilo meni u karijeri, zaista, i dugo godina sam igrao za reprezentaciju, ja mislim bez par utakmica imam nekih 100 utakmica odigranih i zaista nešto, kada vratimo onako film od jedanput, zaista nešto najlepše. I rad sa svim tim ljudima, to su sve sjajni ljudi, sjajni profesionalci, veliki prijatelji i na terenu i van terena, i kažem, to je nešto što je najbolje. Mi te 2014. godine nismo otišli na prvenstvo onako bombastično, nisu bila neka velika očekivanja, svi su onako, da kažem, malo bili sumnjičavi da li možemo da napravimo rezultat i to, međutim mi smo verovali u to, Sale nam je preneo tu neku njegovu ludačku energiju, pobedničku koju on ima i tu veru. Naravno, mi smo isto verovali i malo po malo uspeli smo da postavimo te prve godine taj sistem, da osvojimo trofej i onda se taj sistem kasnijih narednih godina samo nadograđivo i imali smo zato tako dobre rezultate. Da li možeš možda mi ispričaš neku anegdotu vezanu za tvoj period u reprezentaciji? Pa malo si me zatekao sada, ali bilo ih je zaista dosta, uglavnom tu prednjači Štimac, to svi znamo, tako da, ali ajde, ako se setim, ispričat ću sad i malo onako, da. Važi. Volio bih sada da se posjetimo o tvojoj zadnjoj sezoni profesionalnoj 2021-2022. Tada je Zvezda uzela triple krunu, ukoliko se ne varam, ali posljednja serija protiv Partizana me najviše interesuje iz ABA lige. Kako je izgledala atmosfera u slačionici pre i nakon osvajanja titule? Pa dobro, znate šta, uvek kada igrate te velike utakmice finala, onako ima dosta tenzije, dosta emocija, dosta naboja, adrenalin radi na maksimum. Mi smo igrali tada 5. utakmicu ABA lige protiv Partizana i jednostavno izuzetno poštujemo tog protivnika i kao klub, organizaciju i naravno celu armiju navijača, ne znam, trenera Obradovića i sve trenere koji su bili ranije godine igrača i tako dalje i tako dalje. Sigurno da smo bili svesni da onako su oni došli da nas pobede i da hoće da uzmu titulu, da probaju da nas skinu sa tog trona posle toliko godina, međutim i mi smo isto to želeli i zaista smo onako ušli maksimalno. Mislim da smo odigrali dobru utakmicu koja je trajala, ako se dobro sećam, baš dugo, ali taj osjećaj posle, kada radite nešto, znate šta, 10 meseci spremate se za nešto i čekate, igrate da dođe i kad dođe taj dan osjećate takvo olakšanje i toliku sreću da jednostavno, i toliko ste umorni da više ne možete da se radujete, tek kasnijih nekih dana možete da se radujete i da uživate u tome. Da li ti nedostaje takmičarska atmosfera i adrenalin utakmica? Pa, apsolutno, da, sad trenutno zato što sam bez posla, ali ja sam ostao u košarci kao trener i to je nešto što ja volim i čime želim da se bavim, znači košarka je moj život. Sad trenutno sam bez posla, pa apsolutno da mi nedostaje taj adrenalin i to takmičenje, ali nadam se da će se uskoro promeniti. Šta možda mi kažeš o košarkaškom klubu Crvena zvezda danas, kako ti se čini sa partijama u Euroligi?
Pa prvo mislim da je košarkaški klub Crvena zvezda od 2011. do dana današnjeg jako porastao i narastao i došao na nivo ozbiljnog i standardnog evroligaškog kluba gde vi možete da zaista se pohvalite i armijom navijača koja je verna, koja je stalno tu, i rezultatima i organizacijom u samom klubu i time što se osvajaju silne nagrade na polju marketinga i dolaskom raznih igrača, velikih imena i domaćih i stranih, tako da zaista mislim da je to fenomenalno nešto što se desilo, to sada naravno i u Partizanu i mislim da je zaista lepo biti deo tako velike organizacije. Da li možda da mi kažeš tvoje 4 favorita za Final Four ove sezone Euroligi? Mogu Olimpijakos, Panathinaikos, Zvezda i Partizan. A da li možda izdvojiš 5 igrača koji ti se najviše sviđaju iz Euroligi? U petorku. Iz Euroligi? Pa dobro, to je malo, nije to baš lako, ali verovatno bi stavio dvojac iz Panathinaikosa, Slukas i Kendrick Nunn, stavio bi Sašu Vezenkova i naravno recimo Filipa Petruševa možda iz Zvezde i možda Brauna iz Partizana, Strelniksa Brauna. Koje savete može da daš narednim generacijama srpskih košarkaša? Pa da uče, mislim, ne samo u košarci, nego u bilo kojoj sferi života, da uče, da gledaju te neke stare generacije. Mislim da znam zapravo za košarku da su ljudi otvoreni da podele iskustva, podele tu neku svoju pamet i znanje koje imaju, da prenesu na te mlađe i da naravno nikad ne odustaju od svojih snova. Poštovani gledalci, to je to što se tiče ovog izdanja Sviškasta. Marko, samo bih te zamolio da se obratiš našim gledalcima u kameru da im nešto poručiš. Želeo bih da vam poručim da morate da gledate svaki podcast. Ja sam pogledao i zaista je sjajan i moramo da damo podršku našim mladim nadama. Pozdrav. Popunjuje se polako lopta. Lopta je puna, moraš drugu da nabaviš.